Koncert samo par godina za nas u znak sećanja na jednu od najvećih grupa sa prostora bivše Jugoslavije, Ekaterinu Veliku, u petak 19. februara u 20:30 u hali sportova, odnedavno hali Žeravica. O tome pričamo sa našim gostom, Milanom Đurđevićem. Milane, dobro večer. Zdravo. Dobro večer. Šta ćemo reći? Reći ćemo da je par godina za nas koncert koji je... Pa je li ovo prvi koncert koji se organizuje u času? Pa ne znam da li prvi, ali jedan od memorijalnih je sigurno. I mislim da je to jedna pred svega dobra ideja da se s vremena na vreme podsjetimo svi jedne od najvećih rock grupa u istoriji ove zemlje i stare Jugoslavije. A s druge strane i da pokušamo da pomognemo, da jednostavno mislim taj prihod ode u neke prave svrhe, što znači da se malo plemeniti njihovi grobovi. Jer to su ljudi koji su ostavili veliki trag i veliki pečat u vremenu i u epohi u principu. Mislim da su najbolje možda i iznali duh tih 80-ih godina. Sad kad hoćemo pogledamo 80-te, da vidimo kako su 80-te izgledali, mi pustimo EKV. Jeste crno, jeste možda malo i pesimistično, ali s druge strane ima energiju, progresije, ideje umetnika tog vremena. Tako da mislim da bit će tu u petak 20-ak nekih bendova, svi ćemo svirati po jednu pesmu i eto, pokušat ćemo sa ljudima podelimo ideju muzike Ekaterine Velike. Nažalost, oni više nisu tu, nisu živi. Ali ja sam sa njima prošao 80-ih dosta nekih zajedničkih koncerta, ja sam svirao sa Smakom tad. Tad se preputovalo, znaš, ono, Beograd, Zagreb, Sarajevo, Rijeka, pa smo se družili, nekako je ta rock kultura bila kultura urbanih mladih ljudi i jednostavno hale sportova su bile te, upravo govorim zbog hale sportova gde se događa ovo, znači hale sportova su bile te gde se okupljao kompletan taj neki ono idealistički pokret jednog vremena. I da li je ova muzika slutila ovo što će se desiti 90-ih? Jer ja nekako čujem, uvijek kad čujem EKV, sad kad slušam u pozadini, ja čujem neki nemir. Oni su osetili neki nemir i pisali su o tome ovih par godina za nas. Mislim, sve su to simboličke poruke koje su vrlo velike, vrlo su jake i vrlo su jasne. Samo što u tom trenutku mi smo to tretirali kao pesme, a u stvari su izgleda imale malo dublji značaj. Šta će Bebe svirati na koncertu? Budi sam na ulici. A, budi sam na ulici. Da, mislim, znaš kako, svi smo mi ostali negde vezani za neke velike pesme Ekaterine Velike. Ja lično mislim da je Ekaterina Velika iz kompletnog tog novog talasa iznela jednu psihologiju koja je potpuno neverovatna, velika je. Uz sva iskušenja koje su oni imali u svojoj karijeri, mislim, nažalost, znaš, u ovoj zemlji, te kad se nešto desi tragično, onda ideš na pijedestal, znaš, onda te svi kao cene, onda te svi poštuju. Mislim, bila je to jedna velika karijera, ali karijera tenovita i puna iskušenja. Tako da, mislim da bi trebali svi stvarno ono da se negde dozovemo pameti, da budemo pametniji od nekih realnih stvari. Mislim, tu samo treba da prođemo onako, mislim, da se podsjetimo toga sledeće godine opet, za tri godine opet, za četiri. Mislim, to neka rade neki drugi mladi ljudi, pa neka rade neki ljudi iz tog vremena. Znači, jako je važno da svi negde osetimo duh i da podelimo sa novom generacijom. Zato te neću uopšte pitati vezano za bilo šta što je pisano o toj organizaciji. Zaista neću, zato što... Ma mene to i ne interesuje. A mene to i ne interesuje. I ne treba. Eto, zato te ne pitam. Mene kad su zvali pre mesec dana i pitali da li bi želeli da... Ja sam rekao da. Honorar nula, ništa me to... Mislim, mi imamo toliko toga. Mi sad završavamo album. Pustili smo pre dva dana prvi spot, prvu pesmu. Znači, milijon stvari mi se događa i ja samo želim da budem iskren ovde, da mislim, o tome možemo hiljadu godina pričamo i uvijek u prazno. I tih par godina za nas nikad nas u životu neće naučiti. Tako je. Tako da mislim da je to samo par godina za nas. Tako da mislim da ljudi treba stvarno da dođe u petak uveče, mislim, u halu sportova Ranko Žeravica i da jednostavno pokušamo zajedno da evociramo uspomene. Biće tu puno nekih divnih ljudi i umetnika i bendova iz Hrvatske i Slovenije i Srbije i pokušat ćemo da dočaramo atmosferu 80-ih godina. I mnogo ti spotu novom. Sljedeći put. To je fantastična priča također, ali to je stvarno ovo... To je priča o nama. Tako je, to je priča o nama. A i ovo je priča o nama. I ovo je priča o nama, tako je.